Ekipa odličnih mladih glumaca, kolega sa klase, Nina Janković, Miodrag Radonjić i Stojan Đorđević, ima privilegiju da igra sa Tanjom Bošković u predstavi Leptiri su slobodni. A diva srpskog teatra smatra da je privilegija njena. Ja sam imala sreću da dobijem, eto, za partnere Peletove studente. Peletovi studenti, ta klasa je jedna ozbiljna klasa i to se vidi. Prvo sam upoznala Mićka i Ninu, a onda su oni rekli mi imamo rešenje za trećeg, to je isto naš kolega sa klase, on se ženi. Zastala i rekla, ok, dovedite ga i u redu je. I doveli su ga i oni jedni drugima čine ljubav zapravo, ogromnu ljubav i to je neodoljivo. To je fantastično. Glavni lik u predstavi je slep i susreće se sa potrebom da živi punim i samostalnim životom, kao i sa bolnim ograničenjima hendikepa. A Miodrag Radonjić je ovom zadatku prišao temeljno, gradeći veoma upečatljivu ulogu. Dosta sam istraživao, radio na tome, išao u Savez slepih u Beogradu, družio se s jednim čovekom koji je stvarno fascinantan, jer je, on je doktor nauka, a od rođenja je slep, tako da možete samo da pretpostavite kakva je to hrabrost, kakvo samopouzdanje i prosto šta sve taj čovjek nosi u sebi. Kakvo je iskustvo bilo raditi sa Tanjom Bošković? Pa predivno iskustvo, zaista očaravajuće kao osoba, puna pozitivne energije, puna ljubavi prema svima, jako nas je lepo prihvatila, jako smo dosta mlađe i neiskusne kolege. Šta da vam kažem, mogu da vam pričam o tome satima, verite mi. Jesi zadovoljan kako je primljena predstava? Jesam, da, zadovoljan sam. Mislim da, je publika reagovala tačno onako kako treba. Na pravim mestima je bilo smeha, na opet pravim mestima verovatno i nekog žala i tuge, tako da mislim da je to sve u svemu super. Odnos između sina i majke, koja bez dileme upravlja njegovim životom, a zatim se mudro i dostojanstveno povlači, Tanja Bošković igra tako da je nemoguće zamisliti neku drugu glumicu u toj ulozi. Mora čovek da se stavi i u poziciju te mame. Ona ima iskustvo i ona zna šta njega čeka. Međutim, kad sagleda taj užas koji stvori, eto, svojom brigom, a dešavalo mi se i u ličnom životu, onda ume i da izgubi. To je u stvari pobeda ljubavi. Mama! Mama, daj mi kofer! Mama, daj mi kofer kad ti kažem! Mama, daj mi kofer! Daj mi kofer! Daj mi kofer! Mama, prestani da brineš o meni. Kakvi su utisci? Super. Super, za promenu je važna nedelja. Fantastično. Stvarno, nemam reči. Oduševljena sam. Malo dođe i u početku malo komično, posle žalosno. Stajem, svega pa malo. Odlično su. Predivni. Bilo je lepo, stvarno, božanstvo. Kako ste reagovali na ovu temu, majka i sin, bolna priča? Pa, bolna priča. Jeste, jeste, zastrašujuće. Super. Predpremijerno izvođenje komada Leptiri su slobodni u Paraćinskom pozorištu bilo je uspešno i upečatljivo, a sala puna, kao i uvek, kad publika poznaje glumca od kojih dobije ono što očekuje, vrhunski pozorišni doživljaj.